Sredstvo iznosu od 15 miliona dinara obezbeđena su iz budžeta. Izvođač radova je javno-komunalno preduzeće Varvarin. Rok za završetak radova na izgradnji kanalizacione mreže u selu Varvarin je mesec dana, ističe direktor javno-komunalnog preduzeća Dejan Rakić. Krećemo od poslednje kuće u glavnoj ulici, znači do dela gde se vrši prepumpavanje, tako da očekujem da u narednih jedno mesec dana otprilike je neophodno da se svi ti radovi odrade na terenu, postavljaju se cevi Fi 200, Fi 250 i Fi 315. Vrednost radova je 14.900.000 dinara sa PDV-om. Moram da kažem da je to jedna od najvećih investicija koje je javno komunalno preduzeće izvodilo na terenu. Nedavno je završena i kompletna vodovodna mreža u ovom selu. I ja koristim ovu priliku da pozovem sve naše sugrađane da dođu u prostore javnog komunalnog preduzeća Varvarin i da se interesuju oko priključenja na vodovodnu mrežu. I to moram da kažem da smo u proteklih dva meseca imali 23 zahteva za priključenje i da upravo danas radimo jedan priključak, završavamo kompletno svih 23 novih korisnika da ih priključimo na novu vodovodnu mrežu. Pored ovih radova, javno-komunalno preduzeće radi i na popunjavanju udarnih rupa, kao i na uređenju poljskih puteva i centra Varvarina.